Mi smo Srbi, gde god da živimo i šta god drugi da nam rade. Mi smo baš oni Srbi koji hoće i mogu da budu veliki narod. I ne trebaju nam nove teritorije za to. Ne treba nam promena granica na Balkanu. Podići ćemo mi sebe na svome. Izgradit ćemo i zaposlit ćemo. Stvorit ćemo i to što stvorimo bit će toliko veliko koliko smo veliki i mi. Znamo to, baš kao što znamo da jedan naš starac više vredi od svih vaših udarnika koljača. I niste ga ubili, i nas niste ubili. Mali je taj vaš zločinački posao, koliko su naše glave visoko i koliko su Srbija i Srpska velike, ne teritorijalno, već duhovno, ne da bi nekoga napadale, već da bi prkosno opstajale i snažno napredovale. I na današnji dan kažemo ponosno i uzdignuta čela, onako kako to mi možemo, umemo i želimo. Živela Srpska, živela Srbija, živela sloboda i večna slava onima koji su tu slobodu baš ovde napravili i nama je u amanet ostavili.